Pozdrav za sve, evo i mene da vam se javim. Ja se trudim da snimam u određenom vremenu, da budem uvek tu za vas. Trudim se da stvarno svaki video uradim što kvalitetnije od jednog prethodnog. Pošto dosta pišete, stvarno se sa ove strane mnogo trudim. Ali kao što znate da je moj sin trenutno sada kod mene, da je slomio nogu. Mislim, ceo život je dete bilo kod mene, mislim, pričam gluposti, ali je dosta bio sa curom, provodio vreme, ali sada je dosta vezan za kuću. Danas mu kažem, sine, ja stvarno moram nešto da snimam. Imam pripremno toliko videa da snimim, ali jednostavno sve te majčinske obaveze ne daju mi vreme da jednostavno se posvetim kao što sam se do sad posvećila samo sebi, samo YouTube-u, samo reklamama i svemu tome. On je tu, traži malo više pažnje, kao što znate ja ne kuvam sad nešto da moram da sam obavezna, ali je dete tu kod kuće i onda moram da mu nešto spremim da jede, mislim on kuva sve za sebe sam, to kao što sam rekla, ja nisam obavezna, ali dete ne može sada stojiti toliko na nogu, kada ode da prošeta, posle ima da boli ga i sve tako mi se toliko iskombinovale stvari. Moram češće da menjam posteljinu, on je muškarac, znoji se, nekako se volim da mu spremim tako sobu kad ode da prošeta, malo kada njemu bude to bolje. I jednostavno sam malo sad izašla iz tog balansa kako sve to da nadoknadim, pošto sam jednostavno imala potpuno moj život u svojim rukama, nisam se opterećivala da li je otišao na posao, da li je tu, da li mu treba garderoba, to je on se vodio računa, ali sad je malo onako sve, malo mi je teže, imam dosta više odela za pranje, dosta više za peglanje, ali dobro, ja sam najsrećnija što sam bogata za tog mog sina, što je to moje najveće bogatstvo koje može da postoji. Srećna sam, zadovoljna sam kao majka, kao žena, ispunjena sam totalno, tako da mi to sad sve nije mi teško, ali mi oduzme malo više vremena. Tako da, evo me, tu sam. Pošto su mi mnogi pisali šta koristim za kožu, ja već snimam, stalno vičem ono kao za žene, ali dosta pratim muškaraca. Hvala vam na tome, hvala vam što ste tu, što ste kao podrška meni. Ja se trudim da to bude prilagođeno i za muškarce i za žene i jeste to donekle prilagođeno za sve ljude, oni koji drže do sebe, koji znaju šta treba da koriste za svoju kožu, za svoje telo, za kosu. Pošto mnogi me pozovu privatno i pitaju me, Ljubice, pa ali pogledajte ljudi video, pogledajte video, kada bi ja sve naknadno, svima posebno i pojedinačno objašnjavala, ja stvarno ne mogu to ni fizički, ni vremenski da izdržim, a ni psihički to ne bi bilo moguće i zato trudim se da počnem sve da snimam, ono što ja lično koristim za mene, za moju kuću, za moje dete, jednostavno za nas tu u kući. I to mi jako mi to daje još veću inspiraciju, ali molim vas, svi pogledajte prvo video, pa me onda pozovite ako ne razumete. Ali, na primjer, imam dosta cura koje 5 puta pitaju isto. Znači, a ima u videu, znači, rečeno je, žena me zove i kaže ona meni, ja ću te sutra zvati šta ću ja da jedem. Nisam nutricionista, nisam. Trudim se samo da za sebe malo više vodim računa, zato što organizam je prepun bio, znači, toksina. Trudim se da sebe očistim svoj organizam, da sebi dovedem organizam u balans, da budem jednostavno zdrava. Ne sad da budem brineta od 20 kila, da imam, ne znam, pola kilograma silikona u lice ili kilogram ili već koliko se stavlja, ne. Nego jednostavno da dovedemo to da budemo jednostavno onakvi kakvi jesmo, ali da budemo zdravi. Naravno, ako neko želi nešto da korigira, možda ću i ja nekad nešto, ne znam, ali trudim se da to sve bude negde u nekom kasnijem dobu. Znači, verovatno ću ja da poželim nešto da promenim. Možda želim i sad nešto da promenim, ali nešto nije mi to toliko baš obavezno, ali vidim da može sve da se koreguje što se tiče
tih nekih trikova ženskih koji bi mogli svi da primijenimo na sebe. Zato i snimam sve ovo za YouTube, zato što sam ja mnoge stvari promijenila kod sebe isključivo tim stvarima kada sam počela da više vodim računa o ishrani, o tome šta jedem. Jedino što imam jednu veliku manu i što mi mnogo, mnogo iziskuje ovdje što se tiče YouTube-a, to je da malo spavam. Znači, vrlo, vrlo, vrlo malo spavam i mnogi me pitaju, i imam prijatelje, drugove, društvo, drugarice sa kime se čujem, pitaju me li uopšte spavam. Znači, bukvalno sam 24 sata tu i nije mi žao, nije, stvarno želim da pomognem nekome, baš jedan drugi je nešto poslao sa kime će da se ženi kada bude ovo sve prošlo. Ja sam mu rekla samo, koja ima cura najviše para, ja sam mu rekla samo želim jedan taj malu pomoć koju bi bilo da, eto, da se ljudi leče, da ljudima nešto kroz život ulakšamo, ne trebaju mi pare. Ja sam jednostavno nekako, ne znam, srećna, zadovoljna i bogata što imam, eto, moje dijete. Znači, to mi je nekako, ne znam, kad me neko pita šta ti imaš, ja kažem imam sina. Mislim, to mi je ono najveće bogatstvo koje imam. I zato se trudim, kažem, i ove videe da snimam i da vam pokažem to eto, taj moj neki život koji sam ja sebi dojela u neku normalu. I imam 1001 video koji želim da vam snimam. I trudit ću se da vam snimim sve to i da odgovorim na neke komentare šta su ljudi mene pitali, šta me pitaju uopšte u principu. Skoro sam srela neke ljude na ulici, znači ja sam se oduševila sa njima, kako su prijatni, a sa druge strane kada su me pitali neka pitanja, da ja sam se nasmijela i pitala sam odakle su oni došli na tu ideju uopšte. Šta to oni to drugačije vide, a da nije baš to tako. I onda mi je bilo sve to tako smešno, interesantno, ne znam kako, znači, kad vidim sve te druge ljude, kako se dive za neke male stvari, a misle da su kod mene mnogo veće, ne, i ja živim sasvim normalno, i ja radim jedan običan posao, i ja trudim na ovom YouTube-u, eto, da prikažem to što mogu bolje, što se tiče te ishrane, što se tiče treninga, što se tiče, nego jednostavno ne mogu sve da ubalansiram i ne mogu sve, htjela sam nešto da stavljam sistematski, znači po godišnjim dobima, delovima, ali ljudi traže nešto drugo, izlazi nešto treće, i ne mogu da još jednostavno uđem u taj kontekst snimanja, jednostavno malo mi je to teško, ja se potpuno trudim, ali je malo mi je teže i trudit ću se i dalje, znači što mogu bolje to da prikažem, nego mi se desilo, na primjer, da vidim da ljudi traže nešto, još nešto novo što njih interesuje i gledam da što više vide, ali za ovih, koliko sam, 6. januara sam 2001. godine otvorila YouTube i da sam napravila preko 50 i nešto videa, stavljam sad i male videozapise, stavljam nešto sa TikToka, gledam da što više prezentujem to da nisu nigde bajke, nigde nije nešto luksuzno, nigde nije nešto, ne znam, jednostavno moj život je sasvim normalan život i živim isto kao i drugi ljudi, znači ništa posebno, ništa odvojeno, sasvim normalno. Možda je to nekome ko, zato kada me nešto pitaju u vezi YouTube-a o nekim zaradama, o nekim milionima, avionima, kamionima, stvarno ne želim uopšte o tome da pričam, zato što neko ni ovo što ja imam nema. Neko ima 5 puta više od mene. Ja sam se borila da dođem do ovoga što imam sad. Ja kao ja nikad nisam zadovoljna. To je malo problem. Mislim, u principu ja sam zadovoljna ono što sam ja do sad. Ali nisam zadovoljna, sam rekla, sad ja više neću ništa da radim. Baš me pitao jedna osoba, kaže, a odakle ti sve te takve ideje? Srela sam nekog gospodina koji je bio u Mediamarktu, išla sam da kupim sebi telefon. I on mi je pitao, a odakle tebi tolke ideje? Pa imam ideja, imam inspiraciju. Volim da živim jednostavno. Volim da živim i trudim se
gledam da mom detetu nešto olakšam sve to i do najmanjeg papira idem da mu pomognem, što mu god mogu da jednostavno se ne uči ono koliko sam se ja mučila. Tako da negdje je meni to sve ono najnormalniji život, što ja odem eto na trening, što odem na masaže, što mi dođe maser privatno, što ono, to mi je nekako meni normalno. Znači ništa to da je sad kao preko neke granice, preko nekog nivoa. To znam da i moje drugarice rade, to rade i moji prijatelji, to radi svako ovdje ko, naravno, neko radi više, neko manje. Ja kad ne mogu da odem u salon, da ja naručim masera da dođe, na primjer, kući. Jer mislim, toliko dobro znamo, to su mi prijatelji duži niz godina i to je nekako po meni normalno sve to. Ništa to nije, ali jednostavno gubim taj kontekst da ne mogu toliko sve da snimim. Treba mi da naučim kadrove koje da snimam. Naprimjer, htjela sam da snimam i masaže, htjela sam da snimam i akupunkturu, i akupresuru. Sve sam htjela da snimim, ali jednostavno nisam mogla. Još mi fali to nešto da se naučim što se tiče oko YouTube-a i eto mene sa raznim novim stvarima. Jedva čekam da vas sve to iznenadim i evo, šaljem vam jedno veliko srce. Volim vas sve, čuvajte mi se, ljubite se, volite se i verujte u Boga koji je tu za nas, koji nas čuva, koji nas voli i uspjet ćete sve što može. Ljubim vas puno i veliki pozdrav iz Austrije.